Kakva Grčka, ovo je požarevačka plaža, sa sve trskom ovom. O, lepo dođeš na Srebrno jezero. Dobar dan, gospodine, je li hladna voda? Odlično. Odlično? Da, da. Odakle ste vi? Samo malo srpski. Where you came from? Norway. Norveška, Norway! Pa sad, zašto njemu odgovara Srebrno jezero u maju? Zato što je iz Norveške. Viking. Ja, Viking. Viking. A, Viking, da, Viking iz Norveške. Njemu ovo nije hladno, tek baš da vidim. O, Bože. Pa, ako može Viking, može i pile. Pa, znaš šta? Nije tako hladno. Ranije se jezero nije zvalo Srebrno jezero, zvalo se Beli Bagrem, po ovom Belom Bagremu. I po jednoj kafani ovde, u starom vikend naselju, ta se kafana tamo zove Beli Bagrem. Pa se ovo sve zvalo dugo godina Beli Bagrem. E onda se neko setio marketinški da ga nazove to jezero, ovo jezero, Srebrnim jezerom. Zašto? Zato što se negde u popodnevnim satima nekakav ocijaj sunca nad jezerom pretvoruju neku srebrnastu boju. Ovo nam je jedan od lepih terena na jezeru za odbojku na pesku. Drži se distanca, narod je došao, vikend je, Beograđani, Požarevljani, Kragujevčani, mogu da se lepo zabave na Srebrnom jezeru, a evo kao što vidite imamo i teren za vaterpolo. Nema puno ljudi, ja i ovi koji su tu nose ili masku ako su u nekoj kafanici ili drže rastojanje. Tako da vas sve od srca pozivamo da dođete da se provedete na našem prelepom moru Srebrnom jezeru. Volimo da radimo svoj posao sve više.